krećemo 28. 29. Rano ujutru stižemo u Omsk, 30. igramo predstavu, prvi nam je slobodan dan tamo za razgledanje i drugog se vraćamo, tako da celo putovanje traje 5 dana, a 3 dana puna smo u Omsku. A zgrada, pozorište u kome se održava je zaista lepo, ono, malo smo tražili na internetu, prelepo izgleda. Da. I to veče kad mi dođemo, na velikoj sceni je, kad stignemo, na velikoj sceni se igra neka predstava, mislim da ćemo imati... Da, i sutradan da dužem igramo prilike, da predstavu. Prilike ovaj, da uđemo u to njihovo zdanje. Jer mi smo sa paviljonom, kad smo bili u Moskvi, bili smo u onom malom pozorištu. Da, na Gitisu, na akademiji njihovoj smo igrali da, to. Ovaj, u Lipućkoj tako... je veliko pozorište, ali je moderno, iz doba komunizma. Ja, ovaj, ovo je zgrada iz carske Rusije, onako jedna jako lepa, impresivna, barokna ovaj, zgrada, divna jedna sala. Ovaj, tako da je to baš onako, jako, jako lepo izgleda.